Vladine Ivanova, vi ste ispred Lenade, da tako kažemo. Koliko vam radnika treba i koji su to poslovi? Vladinska Lenada ima potrebe ove godine za 40 radnika na preradi voća i povrća. Imamo potrebe za jednog tehnologa, jednog elektroinženjera ili mašinskog inženjera sveta. Kakav je odziv ljudi? Koliko se interesuju za Lenadu? Pa odziv je velik, vidimo smo prikupili dosta CV-a. Razmatrat ćemo to posle ovih prvomajskih praznika, pa ćemo pozvati na razgovor, sve za koje se odlučimo i kao i svaki godin vršimo selekciju.